para samo i svega možda se nađe. Ovako ukratko može da se opiše ponuda na Surčinskoj pijaci. Zbog toga je ponedeljak za Surčince, ali komši iz okolnih mesta, poseban dan, jer se tad većina od ranih jutarnjih sati uputi ka mestu gde se mogu kupiti namirnice i još ponešto po povoljnijim cenama, ali gde se mogu sresti prijatelji i neki zanimljivi ljudi, a možete se i proveseliti uz trubače. Je li uvek ovako veselo i gužva? Da, sad je još manje gužva, bude od ogromna gužva. Nekako ponedeljak je poseban dan za Surčin. Da, pa to nam je izlazak. Interesantno, ponedeljak, a tako je, ima puno ljudi koji kupuju i dolaze. Meni je sad bila jedna gospođa iz Renjanina, kupila kilometra. Pa nije ove gužva, sve zavisi, evo, sad kad su bili godišnji odmori, nije bila takva gužva, sad, evo, ljudi su se vratili, spremaju zimnicu, i može da se nađe jeftinijih stvari nego u prodavnici i tako imamo mi svi svoje trgovce, tezge nekako... gde smo stalne mušterije i tako daju nam i popust malo, čak i na veresiju ako nam ne stigne penzija, ima tu benefite što kažem. Šta sve ovde može da se nađe na Surčinskoj? Pa može se nađu patike, držalje, sekire, dobro, ko dole to, na drugu pijacu. Onda imaš te papiri, majice ima 500 dinara. Možete da nađete kao što vidite, nema šta nema. Cijene su onako pristupačne. Ono što se uvek može pronaći na tezgama, sveže i kvalitetno, jesu slane sremačke đakonije. Pa to je ta naša autohtona rasa i tajna je najviše u bukovom i šivom drvetu. I naravno u najboljim mogućim začinima. Kakve su cene? Pa vidite, cene su spram kvaliteta. Kako kod koga? Kod nas su malo veće, imamo najbolji kvalitet. I tako do narednog ponedeljka, kada će ponovo pijačni plato biti ispunjen prodavcima, onima koji traže povoljniju cenu ili samo druga za razgovor.